Danas ćemo da vam otkrijemo nešto što se nalazi u Štipu. Tako? Crvulova. Tako se zove. Znam da ćete pomisliti da vas je GPS vodio nekim pogrešnim putem ili da niste dobro ukucali, ali verujte mi, vodi vas na pravo mesto. Dobrodošli u Etno Lux u srcu Makedonije na domak Štipa, mesto gde ćete se apsolutno resetovati. Ovo je mesto gde je spojen domaćinski duh sa ogromnim komforom. Nema kompromisa. Svaki detalj je na svom mestu, a kvalitet se vidi u svemu. Znate ono, kad dođete u smeštaj, uđete u sobu i iste sekunde se osetite kao u svojoj kući. Ali to je tek početak. Pazite sad ovo. Ono što Etno Lux izdvaja od ostalih smeštaja u regionu je prava ruska banja. Da, dobro ste čuli. Prava ona ruska banja. Toplota, miris drveta i lekovitih trava i sav onaj stres koji isparava iz vas. A kad ogladnite, onda ide ozbiljan hedonizam. Zaboravite na meni, zaboravite na poručivanje, ovde je hrana domaća, tog dana ono šta je sveže nabavljeno, to vam se sprema. I jednostavno se uživa u svakom detalju. A uveče ćete čuti samo ovu buku. Pakujte se.